išla sam do prodavnice i neko me na ulici slučajno zakačio ramenom, tipa kao u Beogradu kada idemo normalno šetkamo i neko te zakači, normalna pojava. Mene je tamo slučajno neko zakačio. Ja sam se toliko osetila uznemirenom, jer nisam imala takav kontakt i takav dodir sa ljudima, prosto sam imala svoj mali bubble, bila sam zaštićena i onda mi je bilo previše čudno. Je. Ali jako interesantna stvar je, mislim, naravno, naši ljudi, klasika, držali smo se zajedno i tamo. To je svugdje tako. Tako je, tako da sam na taj način uspela da zadržim svoju autentičnost, iako sam bila sa cimerkom koja je iz Malezije, potpuno drugačija kultura i sve, ali je devojka jako bila simpatična i slatka i smešna, ima svoje neke bubice, ali isto smo sa godinama i pa sa porodičnom situacijom, braćama, sestrama, jako, jako slične. Mnogo smo se dobro poklopile, tako da mislim da mi je ona kao neki highlight bila. Mhm. Živele zajedno i dovoljno prostora smo ostavljale jedna drugoj. Baš smo bile pa bliske, da možemo i da popričamo posle leta, da se otvorimo jedno i drugo kao, kako nam je bilo teško, što se sve